treninge u ovim danima, sedmicama i mesecima treba prilagoditi spoljnim temperaturnim uslovima. Vremenske prilike nepovoljne su za obavljanje svakodnevnih aktivnosti i one se često redukuju, a to bi moralo da važi i za vežbe u zatvorenom, a pogotovo na otvorenom prostoru, jer one iziskuju veliko fizičko naprezanje. Tokom ovih letnjih, vrućih letnjih dana treba pre svega obratiti na dodatnu hidraciju, znači na unos tečnosti. Ne mora da bude samo voda, može da bude i razni sokovi, uglavnom dosta tečnosti da se unosi, jer dosta se znojimo, jednostavno generalno, i ako ne osetite, čak i toku noći dok spavamo, čak i tu malo se znojimo. Ujutru kad se probudimo, bilo bi dobro da se osvežimo sa nekim hladnim tušom, čisto da prija. Što se tiče treninga, recimo trening snage, ne bi trebalo u toku leta da se forsira. Znači, recimo da se radi nekih 80%, 70-80% od onoga što bismo inače radili. Ne bi trebalo se raditi nikakvi testovi, nikakve provere. To uglavnom leti se izbegava, čak recimo i kondicija. Obično svi vole da povezuju leto, lepo vreme sa trčanjem i sa kondicijom, sa radom na kondiciji, ali toliko je toplo vreme da je jednostavno veća dehidratacija organizma i jednostavno performanse ne mogu da budu kao recimo u proleće, u jeseni, onda čak i tu ne bi trebalo da se testiramo, ne bi trebalo da radimo do svog limita. Za neke naprednije vežbače to bi bio neki osnovni savet da jednostavno ne rade testove. Za neke vežbače koji su, ajde kažem, na nekom srednjem nivou, treba da održe ono što su već do sada postigli, da se trude toku leta da rade, ajde kažem, na lepšem izgledu, na boljoj ishrani, zdravijoj ishrani. Što se tiče nekih početnika, ako hoće da počnu da vežbaju u toku leta, naravno najbolje bi bilo da odu na kupanje, da li je to bazen, da li je to jezero, reka, bilo šta, znači kupanje, čisto neka aktivnost da se pokrenu, ne treba to da bude ništa preterano, čak ne treba svaki dan, znači mogu recimo svaki drugi dan, taman malo više obrate pažnje na ishranu, malo se pokrenu, izbeći će neke nepotrebne upale, izbeći će neke rizike u toku ovih vrelih dana. Jednostavno, taj neki najtopliji deo dana, recimo od 12 do 3, treba da se izbjegava bilo kakav napor koji je nepotreban. Ujutru, predveče, to je neki najbolji period, obrati pažnju na neku laganiju ishranu, laganije oblačenje, više tečnosti. Koji su rizici do kojih može dođe u vežbanju i kako da pratimo prosto i organizam? Rizici su, recimo, ono što znam iz iskustva, da kažem, povećan pritisak, jer jednostavno kad je veća dehidriranost organizma, gušća je krv, veći je pritisak i zato treba da se izbjegaju neke veće kilaže. Trebalo bi pratiti, jednostavno, ako osjetite da vam nešto ne prija, ne treba to da radite, znači treba pratiti svoj organizam, svoje telo. Ako vidite da ste dehidrirali, da vas hvataju grčevi, da je neka malaksalost, jednostavno čak i zamućenost vida, da se pojavljaju one kao zvezdice, jednostavno ne treba da radite do tih ekstremnih granica, pogotovo kad su ovi ekstremni uslovi. Jednostavno treba da bude sve umereno, da prilagodite ovom vremenu, da prilagodite sebi, slušate svoje telo i sve da bude lagano i bezbedno pre svega. Nisu retki primjeri preforsiranja vežbama, kao i nastojanje da se trening održava u najtoplijem delu dana ili da se baš u letnjim mesecima postignu veći rezultati od realnih i planiranih. Rad sa stručnim trenerima i pridržavanje profesionalnim savjetima zato su najbolji put do uspostavljanja ravnoteže između postizanja rezultata, održavanja kondicije i očuvanja dobrog opšteg zdravlja.